Dobar dan i dobrodošli u moj novi vlog. Nalazim se ispred najvećeg broda na svetu. Ovdje ćemo provesti dve noći. Ovo mi je bila iskreno jako velika želja. To sam rekla Savi, želim za medeni mjesec da odemo ili na Santorini ili na kruzer. I eto, desio se Santorini, ali su se poklopile kockice da eto vidimo i kako izgleda to krstarenje. Nije ni više nego najvećim brodom na svetu. I došlo je vreme za ukrcavanje. Idemo sada na terminal. Ovdje nam traže antigenski test. Treba to da prikažemo. Mi smo to odradili u Beogradu. I može da počne ukrcavanje. Ovdje smo se čekirali sada i idemo pravac na brod. Ovo čisto, ne znam da li možete uopšte da skapirate koliko je ovo ogromno. Bukvalno, wow. Ovo će biti sada naš prvi susret sa našom kabinom. Kao što možete da vidite, na karticama piše vaše ime i prezime, na Savinoj piše Sava Džahverović, ja sam i dalje kadar na papirima, ali u kao da oni to znaju. Ajde, te vidimo. Ulazimo u sobu, to jest u kabinu. Cool. Ovo je naša kabina, naš krevet i ono najlepše. Ono što zapravo krasi sve na ovom brodu jeste ovaj pogled. Wow, mogu tek da zamislim kako će biti kada budemo bili na sred mora. Jedva čekaj. Zamisli samo tvoja jutarnja kafa ovdje. E to sam vam rekao, znači samo da sam na sredini mora, da sunce sija u mene i da pijem kafu, ne treba mi ništa više. Ako ste se pitali kako izgleda kupatilo na brodu, sada ću vam pokazati. Malo, naravno, sve mora da bude minijaturno, ali vrlo, vrlo... Sve je malo, ali sve je tako slatko, lepo sređeno, sa stilom. Još jedan put, da bacimo pogled. I šteta što smo samo dva dana ovdje. Da, da. Evo, istuširali smo se, sredili smo se i idemo da upoznamo ostatak ekipe. Dakle, dolazi nam jedna devojka iz Crne Gore, još jedna devojka iz Srbije i još jedna devojka iz Slovenije, ako se ne varam. Jedva čekamo da ih upoznamo. I eto, pozvani smo dole da zajedno se i ručamo. Ovako izgleda lift. I ono što je vrlo interesantno kod ovog lifta jeste da broj 13 ne postoji. Evo, pogledajte kako izgleda Central Park ovdje na ovom kruzeru. Ovdje se nalazi ovo predivno šetalište i neki specialty restorani koji nisu uključeni u cenu. Dakle, znate da svuda u svakom hotelu postoje restorani koji su specijalni i koji se doplaćaju. Evo, nalazimo se u jednom italijanskom restoranu i došli smo da probamo nešto. Šta je to? Kalamari, lignje. Kalamari. Italijanski restoran. Predivno. Kaprisi, antipasti. Imate tamo na stolu. Mila, šta kažeš? Ja neke stvari odavde znam. Adrian ne može da se odvoji. Bukvalno, ovo mi je treći. Znao sam da je to tvoj kaputi. Naša favorita. Naša favorita, da. Ovdje je top slika. Da mi njega obiđemo, da ćemo tačno dati ko šta gdje hoće. Mislim da mi ulazimo sad u moj omiljeni deo i jedva čekam da dođemo ovdje. Dakle, ovo je njihov akvapark, ovdje se možemo sunčati, kupati. A također vidite tamo da se nalaze i tobogani. Ne, ovo je fenomenalno. Ja sam već našla žrtvu sa kojom ću ići. To je Iva. Ja idem sigurno, ja sam to Milo još odmah čitala prvi dan, jel idemo? Evo, kad mi ti kažeš da ideš i ti. Idemo obavezno. Pogledajte. Evo nas u restoranu gdje se služi švedski sto, doručak, ručak i večera. Ono što je interesantno jeste da ovdje imate da operete ruke, tako je.
mene. Da ste na kruzeru, cene znaju da variraju, pa da kažemo od 700 eura pa do 27.000 eura, a ja ću vam sada pokazati jednu od njihovih najboljih kabina. Idemo, zove se Royal Suite. On je na dva sprata. Ne znam koliko tačno osoba može da stane ovde. O, ovo je otvoreno. Kao što rekoh, ova kabina je na dva sprata. Ovde gore se nalazi spavaća soba i kupatilo. Oni su nam rekli da je ova kabina bukirana bukvalno do kraja oktobra. Evo, pogledajte kako to izgleda. Mislim, bukvalno se izgubiš dok sve obiđeš. I ova kabina košta, pa, nekih 25-27 hiljada eura za 10 dana, ako se ne varam. Dobro jutro, dragi moji. Evo, ja samo da vam prenesem utiske da nikada lepše u životu nisam spavala, nikad spokojnije i nikad se lepše nisam probudila. Znači, ovo je tako lep osjećaj spavati dok se brod kreće i ustati odavde, a da vam je ovo pogled. Okupali smo se, spremili smo se i sada idemo na doručak. Doduše u 11 sati na doručak, ali trebalo je uživati malo trebalo jutru je. Na ovom balkonu. Postavite neki story, tako to ide. Ajmo na doručak. Ovaj restoran se zove Da se izgubiš, zato što je toliko veliko i toliko ima svačega da bukvalno se izgubite. Evo, sad ću ja delić jedan da vam pokažem. Ima svačega, mislim da ako ovde ne nađete nešto što vam se dopada, stvarno nešto nije u redu sa vama. Za svačiji ukus ima i hrana je zaista fenomenalna. Evo da vidite otprilike šta smo mi to izabrali. Obavezno posle slanog ide slatko. To je bilo moje, a ovo je Savino. Otprilike smo isto uzeli. Sada smo trenutno u baru koji se zove kako? Bionic Bar. Bionic Bar. I sada bi Milan rekao, ma kakav bar, bar bre reci. Ali ne bilo kakav bar. Tako je, ovdje poručite koktel koji god želite i robot vam napravi koktel. Sada ćemo vam pokazati kako to izgleda. Evo da prislonimo karticu i da napišemo 1985. Hey, check. I sada create a new drink, my drinks. Ajmo create a new drink. Idemo, dodajemo led, dobro. Onda idemo na alkohol. Hoćemo, šta ćemo? Rum, znam da ne voliš rum. Ajmo gin. Idemo na dupli gin, dobro. Mixer. Stavit ćemo, ne znam šta je ovo. I dodat ćemo... Flour. Nisam te pitala ništa. Ubit će me. Tonik, može tonik. Super, idemo sada na lime, dupli lime, your glass is full. I sada idemo da ovo valjda promješamo. Dobro. Ne znam kako se to radi, dobro. Sadiš na kart. Dobro, stir, da treba da stir, dobro. Add to cart. I stava drink, ok. I idemo na check out. Gde možemo da pratimo koji je procenat završenosti ovog koktela. A ovako to izgleda iz ove perspektive. I evo, Savin koktel je stigao. Ja sam svoj već popila. Pa da nazdrijemo sada. Živeli. I da vidimo čiji je bolji. Čekaj da stavim kamericu. Moj je definitivno jači. Da ja sam bio blag prema njoj. Da probam. Čekaj, ovo je moj. Da. Nije loš. Moja je samo gola voda. Izvini, dosta ti je. Da vidim.
Idemo, jesmo spremni? E, prava smo deca. Stvarno. Koji biraš, plavi ili žut? Which one is harder? This one is the hardest. No. Čekaj. 3, 4, sad! Gurni se! Let's go! I mean, he's going first. You're going first? Yeah. Okay. The right foot here on the right. Kako je bilo? Jo, zdravo, baš zdravo. A, jel strašno? Baš. Nije, nije toliko strašno. Ne, za mene, jel strašno? Ko, bit će malo. Bit će Afrikice. Provodimo ovde poslednjih par minuta na brodu. Mogu vam reći, ljudi, da nam je bilo fenomenalno i da, eto, moja preporuka, ako ne znate gde da putujete, da to bude krstarenje. Mi smo toliko oduševljeni, iskreno nisam očekivala ovako nešto. Očekivala sam mnogo, ali ovako nešto nisam. Tako da, za svaku preporuku vredi svaku paru. I ukoliko ste zainteresovani za ovakav vid putovanja, možete se javiti agenciji Allegra Krstarenja. Ja ću u opisu ovog videa ostaviti link za njihov sajt i za njihov Instagram. Šta god vas zanima, možete im se obratiti. I to bi bilo to do sledećeg viđenja. Žao mi je što je ovo samo tako kratko trajalo, ali nema veze, bit će prilike.